došla je u naš studio u Košutnjaku, kroz šljivike i livade, direktno iz Beča. Ona je dobra devojka i za nju svi pitaju, i to ne samo u njenom kraju. Naša najnagrađivanija pevačica. Ona je Dragana Mirković i bit će domaćin celovečernjeg show programa. Vreme je za noćni TV projekat. Vaši voditelji su Marijana Mićić i Anđelka Prpić. I pozdravite velikim aplauzom našeg večerašnjeg domaćina Draganu Mirković. Došli u noćni TV projekat! Tako je. Ja svaki put kad dođem u Srbiju, ja se onako obradujem nečem novom. Tako su bile nove lične karte. Da. Novi pasoši. Da. A vidim da su se pojavile i nove zdravstvene knjižice. Kažu da se sa ovim knjižicama može polagati i ispit na fakultetu, tako da ko završava fakultet, nove knjižice. Znači, super! Novo je da planiraju da ukinu PDV na opreme za bebe. Svaka čast. Sada, ova odluka je inspirisala mnoge građane da promene način života. I tu nije kraj. Čula sam da se pravi i novi srpski borbeni avion, Kobac. Kaže da je u pitanju letelica namenjena borbi protiv terorista, a posebno protiv jedne vrste terorista. Zbog svih ovih noviteta, ja sam sigurna da ćemo ući u Evropsku uniju i rešila sam, kad se to dogodi, da održim veliki solistički koncert u Beogradu. Mi se obradovali, znate šta, jedino se plašim kako ću izgledati tada. Hvala vam puno, evo, meni je drago ako smo ovako počeli veselo i nasmejano, naravno. Nastavljamo sa emisijom, molim vas, pozdravite Marijanu Mićić i Anđelku Prpić! Širkan Ben! Bravo! Ovo, Dragana! Ovo! Ćao! Dobrodošlo, devojke! Pogledajte što su lepe! Bravo! Nemojte da vlas, pošto niko ne počeli. Od kad smo se ratili iz Beča, mi smo se doterale. Videli smo kako tamo se Dragana sređuje i to je to. Posebno mi se sviđaju ove cipele, znate. Ja, pa imamo isto. E, gde mi je ovo? Pa zašto ja uvijek imam različite cipele? To sam namerno, majke mi, zbog tebe. Hvala ti, draga. Naš večerašnji domaćin, Dragana Mirković. Udobno se smesti, uživaj. Naravno, pored Dragane, Anđelka i ja smo stalne voditeljke i mi ćemo se truditi
olakšamo celovečernje vođenje ovog show programa. Ili da ona nama olakša, da budemo malo zanimljivije za promenu. Znaš, ili bar još lepo. Koliko uopšte nije teško, mogu vam reći, sviđa mi se, nije vama loše. Lepo je za tebi. Udobno, fino. Mogla bi da se naviknem, zamislit. Verujem da bih... Čekaj, samo nadam sad. Ne, čekaj, da li tebi bilo drago da mi počnemo sad da pevamo ovdje odjednom, svi. Dopada mi se, zamenimo malo u ovo. Bići toga kasnije. E, ja samo da te pitam, molim te, znamo da si stigla iz Beča, sveže, jesi bila u Kasidolu? Naravno. Znaš zašto? Zato što sam ja bila u Smoljincu pre neki dan i moj deda... Misliš u Smoljincu? U Smoljincu, da. I moj deda, koga inače zovu Baja, jer je šmekjer, naravno, misli ja sam na dedu, kaže mi da pozdravim, ne da pozdravim, mislim, tvoju kući i tako dalje, i tatu i sve ostale, i da te pitam, da li bi ti mogla da pevaš 5 dana svadbu za redom kao moj i tvoj deda svoje vremeno zajedno? Nema šansi, mi ove mlađe generacije to... Ne bismo izdržali, da. Ne bismo izdržali, da. Nema šansi. Ima ono tempo, tempo. Nema tempo, odlost tempo. Nema to, da. Da, inače, Draganin... To je tempo, tempo, saznaće publika, naravno, malo kasnije. A evo, kad smo kod toga, samo da pitam Draganu od svega što smo radili i što ćemo videti večeras, šta ti je najteže palo? Joj, da budem iskrena, šta... Pa smem da odam kad ste me maskirali tamo, znači, narode, mislim... Smeš? Strašno. Znate šta sam bila? Smijem da kažem? Smiješ. Hillary Clinton, mislim! E, bila je još puno toga u toku emisije. Nemate pojma šta vas čeka. A mene, ja posle toga isključujem telefon. Nema me 2 dana, znači garantovano. Ne, ja sam ipak mislila ćeš da kažeš da ti je najteže palo kad si maltretirala mene i Anđela. To uživala, bre. To je uživala. U stvari, meni je to tako slatko bilo. Ja sam vam rekla, ako vam je za utehu, mnogo ste slatke. E, baš mi je za utehu, hvala ti mnogo. E, ja se izvinjam, neću da privatizujem situaciju, ali stvarno moram. Mora da prilegne. Izvoli, drago. Samo dok se vi pričate bi slobodno. Ja samo malo... Ne, ja sam mislila da ćete vi još malo o Smoljincu, Smorincu. E, pa to sam sam tela Smoljincu. Smoljina, Smorinca. Ajde, ja se izvinjavam se. Ja sam tela da kažem da je Draganin deda svirao... Harmoniku, a moj deda, rođeni njeni moj, je pevao u istom bendu. Mislim, ja se stvarno osjećam ovako nekako... Ali pre nekih 50-a godina, tako da molim. Jeste, i osjećam se lepo, počastovano, da mi nekako smo familija, tako reći. A to što smo komšinice? Pa i komšinice, normalno. Mislim, to, Smoljinac. Smoljinac i Kasidol. I Kasidol, su selo do sela. E, jasno. A čekaj, ja imam rođenu u Beču. Razumem, i Beč nam je isto, mislim, to duše. Da nije bilo tvoje rodbine u Beču, ja ne bi imala gde da spavam. Bili smo u Beču. Jaoj, da. Pogledajte u stvari kako sam ih ja dočekala i kako su se one provele u Beču. Ajmo to da vidimo sad. Ajmo. Ako niste znali, svaki Srbin u svom životu mora da uradi 3 stvari. Pod 1, da jednom odgleda ili bar bude voditelj u noćnom TV projektu. Pod 2, da navija za fudbalski klub koji je bio bar jednom najbolji u Evropi. I pod 3, da bar jednom posjeti grad kroz koji teče ista reka kao kroz prestonicu njegove otadžbine. U tom smislu, Anđelka i Marijana se nalaze ne na plavom, nego na zelenom mostu dotične reke. Anđo, ti znaš bre da Beograd ima mnogo veći i duži i širi. Prljavi. Daj, bre. Pa Dunav. Znaš što ti misli? Da, pa na Dunav. Znaš što ti misli? Pa na Dunav. Pa da, Dunav. Bože, Marijana, o čemu ti razmišljaš na poslu? Iako smo čuli da žene više vole crne i markantne, Mara i Anđa evo su na lepom plavom Dunavu, a gde je lepi plavi, tu su i Lipicaneri. Eine kleine Ringespiel, Schloss Schönbrunn, dein Auto, Luftfrau, ovo je obična svraka, njih 2, opet svraka, a ovo je i najviši na svetu prater Trum, visok čak 120 metara. Nakon što su bile i na najvećem, Marijana i Anđelka su dobro prihvaćene od domorodaca, izazvale veliku pažnju. Ali dok će to trajati... I šta će one među ovolikim turistima u sred Beča? Anđo, šta radimo mi u Beču? Pa Draganu treba da nađemo. Evo ja sam uzela kartu. Šta ti pišu u karti Dragana? Okej, ona ne može nikako da živi ovdje pored katedrale. Pa što? Ona baš se, mislim, bogato se udala. Ti si naopako to krenula ovako?
Nije bre, Maro, samo ja ću da dignem kartu i to je znak da se nađem. Da. Put do doma, Dragane Mirković, gde će Anđa i Marijana proveriti neke novinarske glasine. Digni kesu, to. Vodi kroz srce mesta, gde se služi originalna saher torta. Šteta što su njih dve na dijeti. Brži je, raširi je. Ne, ne, raširi je zato što sam rekao Dragani da kad vidi dignutu kartu, da to znači da smo mi stigli, razumeš? Kako vaga nosimo kartu? Jo, spusti brzu kartu. Anđo. Damen, das ist ihr Auto. Wollt ihr rein? Was? Das ist ihr Auto. Malim? Ja. Möchtet ihr reinsteigen? No. Ja, es ist ihr das Auto, steigt rein. Šta je cen da si si auto? Kaže ti da uđeš, uđi, ajde. Šta je cen? Ja da uđem, uđi ti. Ja pjoj. Bede. Bede, šta je cen? Obe. Bede, da. Oj ti. Bede, spi oj kato. Pa da da uđem, a? Uđi bre, bolje nego da upadnemo ovu gužu, brzo uđi. Vidiš da je nastala gužva. Dokazano je da se čovek od gužve najbolje sakrije u Maybachu. Ti ne pokažem kako možda pobegneš od gužve, uđiš u kola. Hvala, merci. Kako se biže kaže? Danke, danke, danke. Nemoj da govoriš danke, on će ti reći ja bite. Danke schön. Reći će ti ja bite. Vidite, ali smemo da diremo u kolima? Bite? To diren. Ede, gdje te poznavao Marijanu Micić? Cut your car. Ja, ja. Maro, opet ti ružne reći. Dobre, ovu jatu nema. Sramota me, Maro, stvarno me sramota. Prolepo u Beču. Ja, vidi konj ko u Beogradu. Pa čini nam se da su beogradski konji malo manje pokretni od ovih bečkih. Mädchen, Mädchen, aufstehen, wir sind hier. Hallo, Mädchen. Wir sind hier. Maro, ovo je nešto priča, čovjek. Što kažete? Wir sind hier. Hier. Što je, gde smo stigli? Ovo vidiš. Anđo, ja ništa ne vidim. I evo, nakon kraće vožnje, najzad su stigle u Draganin dom. Samo se šalim, ovo još nije dom, ali tamo će kasnije. Kako je znam, Anđa? Da, super si. Super. Ono, casual, lep, a ja? Ono, opuštenci. Čupo, pa sam opak, kako sam zove. Ajde, ajde. Zdravo! Pa ćao, nema vas čitav dan, pa gde vas je vozio ovaj moj? Pa nemam pojma. A to je tvoja, mi se pita po kojoj čovek. Tvoj moj. Mislim, to je tvoj voza. Dobro da smo ušli u pravi auto. Pa nego, gde smo ušli? Ajde, izvini, dobro da smo osladilo, ono je toliko udobno, je, znaš, i svašta ima. Uzmi smo jedan Red Bull i čokoladicu. Ja. E, ali nekako je toplo, mislim, domaćinski. Pa hvala, pa ti znaš ovom našem kraju to. Jeste, u našem kraju to. Stvarno, mislim, kad si dođi Smoljinac, to ti jedno selo do drugog. To je stvarno, vi ste komšinice. Prve. Tako reći. Ali čekaj, mi smo stvarno čuli da ti imaš Svarovski kupatilo celo. Ma da, mislim, kamioni, avioni, normalna stvar kod novinara, nego da vam pokažem ja. Znači, nije klinci. Ma ne, pusti. Kupatilo kao kupatilo, definitivno. Prvo što pita za Zvarovski, pa da, mislim... Ja sam pa tako čula. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju. Mari i Anđelki se Dragana pohvalila svojim najvećim životnim uspehom, Markom i Manuelom. A tu je na slikama i njena Bilja. Ja. Odakle, čija je aparat? E pa to je Anđel. Aha. Hoćete vi nešto da popijete? Ajde da se malo osvežite. Ma da, nema, molim te da se... Čekaj, samo molim. Samo se kupi. Ali ipak treba proveriti još glasina. A gde ti je bazen? Ja, da, gde ti je bazen? Koji bazen? Pa imaš neki bazen... Gde? Čuli smo da imaš u kući bazen. Bez informacije. Bože, što laže ovi novinari strašno. Ti si mi nešto ubledila. Donosim kolače, okej? Može? Anđa i Marijana daju primer kako izgleda pravo istraživačko novinarstvo. Ovo je
me tubi, sramota me. Sve je Swarovski! I se mi sad ogledamo u Swarovski ogledalo. Izgled. Pa smo lepše nego. Pa nisi moram da jesu. Ja imam bre u selu ovakve lustere. Pa može se odmah gočki ne postavim kod mene u WC, šta? Devojke! Devojke! Evo poslastice za svakog novinara istraživača. Draganini obožavaoci, od Davida Coultharda pa do Lionela Richija. Neki su pevači godine, ali samo odabrani su pevači decenije. Draganine nagrade. Jesu čoveče. Ja. Razlika između novinara i lopova je što ovog prvog uvek uhvati. Pošto znamo da dvorac imaš, čitali smo austrijske novine. Nemoj sad da kažeš da su to priče zato što smo to videle. Tačno. Misliš kamioni i avioni? A jeste. Nije ba kakvi avioni, kamioni, dvorac je. Kod tebe dvorci imaju baci ili kako. ne znam šta da vam kažem. A šta ti misliš, mislim, vi mi mogli tamo nekad da odemo? Kao ovde što smo došli da ti budemo malo gostima. Anđelka i Marijana su dale primer kako gost u tuđoj kući treba da se ponaša, pa Dragani neće biti teško da im dodeli neku ulogu i u svom sanjarenju. Što se mene tiče. Samo se da smo baši pošišili dvorac, pa li ošte ne bi bile dame? Ne, sad čuje, vidi, ne bi ošte bile dame. Ovo je odlično, lijepo ti stoje. Kako mi stoje? Super ti stoje. Jao, vidi klavir. Iz 18. veka. Otkud znaš? Znam, videla sam u katalogu. Hajde da sviramo nešto lepo. Pa dame sviraju klavir. Stani, bre, Maro. Šta? Pa ti ne znaš sviraš klavir? Ne znam. Devojke, gde ste? Kako napredujete taj posao? Evo nas. Pa evo, mislim, ne moramo baš odmah, valjda. Idemo, idemo. Radimo. A, evo, radimo. Pa pusti mene prvo. Pa čekaj da pruđem se. Daj, vadim. Radimo, stvarno. Ajde, tempo, tempo. Tempo, tem, tempo. Los, los. Mogli bismo da krenemo? Evo, mi moramo da idemo. Ali mi moramo da krenemo u Beograd, znaš. Sad smo ti malo zamazale haljinu i šimljivi. Ja na pregled, da. Ja moram da idem. Ej, srce si. A kako izvini, tako odjedno? Ćao. Znaju njih dve da im je upala sekira u med, pa je bolje da požure kući. E, sad nekom sekira, a nekome je... Upala mi je viljuška. Jeste videli kako je surova bila prema nama, Dragana? Nisam, popet sam morala. Ja ne znam, ovde me sve teraju da radim nešto što moram. Mislim, i što kao ja ne bi. I nas! I vas! Isto. Ja ovo što nikad ne bi radila, nego me teraju. Jesam ti rekla da će Dragana da nas razume. Ona će jedina da razume. Ja vas apsolutno razumem, ali sam sigurna da se i publika slaže sa mnom da ste bile beskrajno slatke. Najskrenije. Ja, Dragana, bre, pa obrazićemo se. Čekajte, evo. Da li ste vi, ljudi, videli da je Dragana kupila dvorac i da ona sada da će živjeti zapravo na dvoru i biti grofica, je li tako? Ma nemoj! Tako je, jeste! Možemo da ti još uvijek ne persiramo. Da. Izvini što smo prešle na ti. Da. Ma jao, ljudi! Grofice, molim vas, izvinite nam. Da. Ne, evo ovako, šalo na stranu, zaista Dragana vrlo skromna, nije htjela da nam prizna ni da ima bazen, ni ona sva kola, ni Swarovski kupatilo, ni dvorac, ali Anđelka i ja vidjeli ste šta smo uradile, sve smo prečeprkale po kući i mi smo to vidjeli. Ja sam se raspitala pre nego što smo krenuli šta ću sve da zateknem. Tako pa lako je tebi i Smoljenca, mislim, pa se raspitaš. Tako da sam znala već u šta se upuštamo, ali stvarno, svaka ti čast. Čekaj, ovo kupatilo je napravljeno baš za tebe. Za mene. Po merama, pa Anđo, kako? Ajde sad, kad ste me toliko
Pa možeš da kažeš. Sad sve možeš da pričaš jer smo svi sve vidjeli. Jeste, sad ne možeš više da nam kriješ. Zahvaljujući vama, tako? Je, tako je. Kako ste se prošunjali kroz kuću i sve živo? No, Mare, kriva ne bi ja nikad, Dragana. Ona trudno ne bi, veruj mi, to sam za sve ja kriva, da. Ma da, doduše, mislim da si u pravu. Ona kao ne bi, jel da? Ne, ona ne bi, ne bi, mislim ja da ne. Si je videla u kupatilu i na onoj stolici za dvorac, šta je radila? Sad, ajde meni sad. Mara ti je isprljala tepih Versace u kupatilu. Ko mi je isprljala tepih? Snimatelj. Mara. Snimatelj. Ali znate šta? Ja ne mogu da se ljutim. Ali Biljana. Videli ste Bilju? Da. Bilja će da nas... On je glavni i odgovor na tako. Bilja je imala mnogo posla kad smo mi otišli. Mnogo. Šali. A Bilja što... Čekaj, ko pravi kolače u stvari ti ili Bilja? Bilja. Bilja. Bilja je za sve. Bilja je čudo. Ja sam saznala, to jest i Anđa, mi smo saznali da si ti zaradila svoj prvi honorar koji je tada bio 100.000 dinara. Tako je. Koliko je to, ali koliko je to sada, na primjer, kad bi... Pa nemam pojma. Ne znam, iskreno, ali to je onako bio, onako, fini džeparac, mogu vam reći. Ja to još uvijek čuvaš? Čuvam. Stvarno? Bra. A joj, bravo. Ja sam mojih onih 50 eura potrošila davno. A dugo godina sam svoje honorare davala tati i mami. Ozbiljno. Ali, saznala sam još nešto. Da. Dok si peglala veš, prvi put si čula svoju... Ne ja, jao i Marijana, sestra. He, vidim da sam ja saznala. Mara, ja sam. Pazi, Dušica moja. Dušica peglala veš i si čula svoju pesmu i... Pa ja moram da priznam da je od dece, znači od nas dve, Dušica je bila vredno dete. I od početka se videlo da će postati neka, jel te, uspešna poslovna žena. A ja sam vam bila ono kao umetnička duša, već to nešto u knjigama, muzika, filmovi. Pa jesi, sad si tako bezuspešna, bez zlo, pa pazi, ja i dan danas ne mogu sebe da zamislim kao poslovnu ženu. Ja sam vam ono, čitavog života ću biti umetnička duša. Ona je non stop nešto tu radila, a ja kao non stop nešto, mislim, čitam, slušam muziku i to. Tako da, ona je i tada što se... Peglala. Peglala. A ja sam slušala muziku i čule smo moju pesmu, to je bio šok. Koja je pesma bila? Imam Dečka nemirnog, moj prvi hit u Crvenoj haljinici. Da. Kako, i kako si reagovala, šok? Pa ne! Sad, da li vi mene možete da zamislite, ja sedim u Dekinoj i Bakinoj sobi, sestra pegla, i ja sva onako opuštena, nedelja je bila, toga se sećam. I odjednom čujem pesmu koja mi je poznata, odnosno muziku, onaj početak. Međutim, kad je krenuo moj glas, ja prvo nisam mogla da verujem, čekaj, ovo sam ja? Ili možda... I onda se pogledamo, sestra i ja, i kao... Aaaa! Znači, to je bilo ono kao... Ovo, tako smo reagovali. Znači, to nikad neću zaboraviti, ali nikada. Idemo na kratku pauzu, a onda i slede najnovije vesti noćnog TV projekta. Bravo, devojke! TV projekata, sada slede vesti noćnog projekta sa Anđelkom Trpić i Draganom Mirković. Pa da čujemo koje su to najnovije vesti. Dobroveče, poštovani gledalci. Vi pratite vesti noćnog projekta. Ja sam Dragana Mirković. Ja sam Anđelka Trpić. Vesti počinjemo predizbornim temama. Stranke su obećale da će kogod bude bio na vlasti, Kosovo zauvek ostati deo Srbije u vremenskoj prognozi. I to ćemo da im stavimo da tamo uvek pada kiša. Ma, u stvari kakve kiše? Oluje, gromovi, snegovi. Prelazimo na vesti sveta. Grčki parlament pokrenuo je raspravu da se Makedoniji prizna ime za 150 evra mesečno. Ja sam čula da će da priznaju i Severni Kipar za 250 evra mesečno plus depozit. Da. Ali
ali sam čula i to da će Grci zato da uvedu dodatna dva meseca u kalendar, pa će onda svi regularno da primaju po 14 plata godišnje. Lepo, fino, je li tako? Samo nekako ja bih voljela kad bi mogli ta dva meseca da stave u leto. Znaš, mislim, ti idemo duže na odmor. I konačno vesti iz sporta. Crvena zvezda i Partizan izvinili su se fudbalskim menadžerima što im uzimaju procenat od prodaje fudbalera. Pa i znate šta, to stvarno nema smisla. Nema, brate mili, smisla. Znači, ja ne znam što menadžeri uopšte angažuju te klubove. Pa jeste, ljudi. Iskreno, ni ja to ne razumem, ali... Pa da, mislim, mogu lepo da osnuju svoju ligu. Mislim to, svi igrači jednog menadžera igraju protiv svih igrača drugog menadžera i tako lepo u krug. Ja sam sigurno sledeće te utakmice, niko živi ne bi ni gledao. Pa bismo se tako rešili i problema navijača i Bog da nas vidi. A sada je red za naš slavomer. Dragana, hoćeš da mi pomogneš, molim te? Naravno. Kako je lep. Jel da? Da. Dakle, aut je most od 7 metara. Ali ne zato što je mali. Mislim, kažu da veličina nije bitna, mada, ok. Nego zato što se ispostavilo da vodi pravo do vikendice tašt političara koji ga je otvorio. Ja se kladim da i Đilasova tašta živi na Carevoj Ćupri. Mislim, to bi dalo bar nekog smisla zašto Novi Beogradski most postavljen baš na tom mestu. Aut je takođe i muftija Zukorlić. Znači, samo da vam objasnim, da, islamska zajednica duguje 110.000 evra za struju. Pa ljudi, toliko ni Vučić ne duguje za telefon, stvarno nema smisla. Doduše, tog gospodina Zukorlića baš i briga. Mislim, najgore što može da mu se desi je da mu obredi budu malo romantičniji, znate ono, u svećice, bez struje i tako. Da. A In je naravno naš omiljeni Novak Đoković. Da. Mislim, taj čovek je prosto uvek In. Jeste primetili? A pogotovo na televiziji B92, koja se inače zove Nole TV. Jel, si primetili ti, Dragana? Da, dopada da. Mi se, dopada mi se. Ovog puta Nole je za američku televiziju CBS izjavio kako ga je rat, odnosno bombardovanje, ojačalo, učinilo boljim čovekom, a boga mi i mnogo boljim teniserom. But, you know, I always try to remember those days in a positive, in a very bright way. Thanks, Hillary. Or help you become a champion. In a way. It made you tougher. Yeah. Look, Bill, kakvog smo šampiona napravili? Ljubi ga teta Hillary. A kad se samo setim da nisam ih hteo da ih bombardujem, dok mi ti nisi nagovorila. Bill. Pa valjda sam i ja za nešto zaslužna. Shut the f*** up, Monika. K'o to rekao? Kažem, ni hvala da nam kažu. Da. Dakle, gledali ste vesti noćnog TV projekta. Glumiš. Ko je imao najbolju ulogu? Ko je imao najbolju ulogu, dragi gledalci? Životna uloga, da. Nemoj da si takva. Ljudi, kakva je Dragana kao glumica? Strašno. A dobro, svi se sećamo, Darano, ovo nije tvoja prva uloga, svi se sećamo tvog filma. Slatko od snova. Pa dobro, ali ja nisam glumica, to. Pa mogu ti reći ništa. Ej, ja to sam primetila. Ali mi jesmo glumica, nijedno film nismo snimile. Da, isto glumica, nismo snimile nijedan film, a Dragana je Pevačić snimile film. Da, eto. Bravo za Draganu opet. Šta da vam kažem? Šta da vam kažem?
Ne, ali zašto nije u redu? Nije u redu, stalno nam ovi urednici biraju ljude koji super glume i onda ti i ja ne vidimo se kako ti ja dobro. A misliš da je to do toga? Pa jeste, Maro, kad ti kažem, ti si inače super ovako. Ovako. Ne, ali pazite, ko je meni pomogao da ja odglumim, ako već mislite stvarno da sam dobro odglumila. Monika te inspirisala. Bill i Monika, oh, definitivno. Pogotovo Monika kad je izronila. Ovaj, dobro. Da, baš tako. Jel si imala nekada u životu želje da se baviš glumom? Ajmo mi da ovaj više ne pričamo o tome da zaboravimo ovu Hillary Clinton i Billa i Moniku i ostalo. Vreme je da saznamo ko zna istinu o večerašnjem domaćinu, odnosno o Dragani Mirković. A to znači da sledi kviz u kom su sva pitanja vezana za mene. Voditeljke su se spremale tokom cele protekle nedelje kako bi saznale što više informacije o meni, ali mislim ono, pitanje koliko ste uspele. Vidjet ćemo da li će znati odgovore na moja pitanja. Jaoj. Evo počinje kviz, ko zna istinu o večerašnjem domaćinu? Od ovog trenutka publika se deli na dva dela. Marijana će se boriti za levi deo publike. Yeah! A Anđelka za desni deo publike. Na kraju kviza, ovo će se vama jako dopasti, predstavnik pobedničkog tima će obući naš keš kaput, molim vas. Na kome se nalazi 20.000 dinara, a zatim će uleteti u pobednički deo publike koji će skinuti sav novac sa ovog keš kaputa. Znači svaka čast, kogoto bude bio. Pošto našim voditeljkama nije bilo dovoljno nedelju dana da saznaju sve o meni, tako da su dovele pomoć sa moje leve strane, pomoć Marijani, večeras je moja rođena sestra Dušica, nekada Mirković, danas Krumo! I zato ćemo mi pobediti, jer je ona i sestra i prijatelj. Tako je. I sestra i najbolji prijatelj. Tako je. A sa moje desne strane, Anđelkin prijatelj, odnosno Anđelkina pomoć večeras je... Tako je, da. Stevica Nikolić! Dakle, Stevica je i prijatelj i zaposlen kod Dragane u televiziji, kao što znate naš kolega, Marijanin i moj, tako da ko bolje zna nekoga nego zaposlenog poslodavca i tako to. I zato ove rodbinske veze... Šikita ne zna. Šikita ne zna. I ove rodbinske veze, pitanje je da li je to, zna? Mislim, Stevice, da ćemo biti jače ovog puta. Brojniji smo u svakom slučaju. Aj, brojniji smo i to je tačno. Tako da, desna strana, samo se opustite i verujte u nas. Približite ruke tasteru. Ja mislim da gledalci već znaju koja su pravila. Svaki put kada mislite da znate tačan odgovor, pritisnite taster. Tasteri i timova imaju različite zvukove, tako da ćemo ih bolje prepoznati. Pa, hajde da vidimo koji je to zvuk, Marijana. Yes. Samo sam htjela pre mog zvuka da kažem Marijani, znači kad misliš da znaš tačan odgovor, Maro, tačan odgovor, nisam znala da su to pravila igre. Da, moramo da objasnimo. Dakle, tačan odgovor, onda stisneš kao recimo evo ja za moj. Ovo je Anđelkin, znači tačan. Sad smo spremni. Ajde. Jesmo li spremni? Spremni. Sevice približite. Prvo pitanje glasi ovako. Šta smo? Moj suprug i ja, a tada dečko, jednom uradili u kolima u sred grada na crvenom svetlu semafora. Čekajte, ponovo. Još to me zbunjujete, brate mili, s ovim pitanjem. Već mi je neprijatno, znam šta ste se spremile, strašno. Znači, pitanje je šta ste ti i tvoj suprug, a tadašnji dečko, radili u sred grada na semaforu? Jeste, malo je promil znam.
svetla. Na sred crvenog svetla. Za vreme crvenog. Za vreme crvenog. Pa dobro, to. Pa to je toliko prosto pitanje, mislim, to je ono što svi radimo, mislim, ljubili ste se. Pa dobro, mislim. Jao Bože, izvini, Dragana, molim te, izvini, Maro, Maro, što? Pa pogledajte, crveno je sve, ja sva sam pa jel to tačan odgovor? Pa nije potpun odgovor. Polovičan. Polovičan. Znači, još nešto ste radili, niste valjda? Jura, niste valjda. Dragana. Znači, definitivno ste odlučile da me, ono, da me zbunite i da mi bude... Pa ja ne znam šta su... Ja sam lepo rekla, gasim te lepo poslovo. Evo, Anđelka je pametna, fina, ona će da kaže... A dobro, ne mislim da su čitali knjigu, jel? Draga moja komšinice, izvoli. Ti znaš kako se to radi. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju. Molim ti, izvoli. Šta ste radili, da li se vam to tako? Bravo, Mari. E, nema ovog šlihtelja, to znamo pesme kao i to. Dakle, Stevici i ja mislimo da ste možda provjeravali ulje. Jao, znači... Na Majbaku, jel? Da, potpuno si omašila. Pa možda i na Bentley, otkud znam. Ja znam tačan odgovor, ali sam pustila njih da još malo... A, to je pošteno, vidite, ovo je sestra Dragane Mirković, molim. Ja naravno znam. Nema. Ja naravno znam tačan odgovor. Na semaforu ste iskoristili vreme... Evo ovako, Toni je zaprosio Draganu. Na semaforu? Na semaforu. Što jeste? Jao! Izvini, to je tako romantično, da je to za priču. Pa je romantično što to mi ne. On je sto na semaforu da te zove. Pa tad je smogao hrabrosti. Tad je imao vremena, čovek radi. On je čitavim putem razmišljao, da. Da li da uradim ili ne? Moram, ne, neću moći. Ne, ipak želim, da, tako je to bilo. I onda na semaforu, čekaj, sad ako to ne uradim, nikad neće, bilo je. Vidiš koliko žena? Čekaj, Dragana, si ti razmišljala isto toliko, da li sad da kažem da, da li da kažem da, ili si to odmah? Do sledećeg semafora ili si odmah rekla? Ja sam se nešto slatko smela, nešto, ja kao nešto pričala, neku anegdotu, on sve vreme ćuti, ne kapiram zašto ćuti, sad kapiram naravno, tada nisam kapirala, a on jadan, znači mogu da zamislim, i ovaj, ja sam samo onako u sred nekog mog smeha, jel te rekla, da? To je isto. Jeste, jeste, hoću. Znači, mi volimo 1-0. 1-0, tako. Dušice, bravo. Što vi sad tu nabijete na nos 1-0 pa 1-0? Sopola. Kad je 1-0. Mislim, polako. To prvi da se radujete. Da, ajde, to radujemo. Ajde, ajde, da idemo dalje. Neka se. E, sada, da vidimo ko će uspeti da pogodi... Ko je od ovih, čekajte, samo momenat, samo momenat, mladih i lepih devojaka, odnosno mojih koleginica, Dragana Mirković, odnosno ja, iz mlađih dana, pa sad kaže ovako, izvoli, jedno za tebe. A ja imam Dušicu. Da, jesam to trebala ili tako? Ne, može Dušica da odgovara na ovo pitanje, pa ona to sigurno zna. I za mene. Jasno, Dušice, možemo da ih tiče i vikujemo Dušicu. Da. Nije u redu. Dušice, ti ne moraš da odgovaraš, ti moraš ti znaš. Dušice, ti ne moraš da odgovaraš, ja ću ti mi samo reći koje dešava. Ti ne moraš, ti isto znaš, razumeš. E sad, devojke moje drage. Evo mi smo se dogovorili, Dušice neće da odgovara, ona će samo meni da kaže, ja ću da odgovorim. Dušice! Dušice, okrenite se, molim vas, i gledajte u mene. Pa jesti, izbati ženu napolje sad. Nije treba samo da gledam tebe, Maro, vidi kako si lepo ovdje iza. Dobro, ajde, treba da pobedim. Evo, znam, evo, ja znam, od svih ovih žena, evo, da uperim kamericu. Dragana Mirković je sigurno ova koja je, vođeći, od malih nogu drži knjigu u ruci. Od malih nogu drži... Pa, sad do duše liči na mene... Posebno zbog te knjige, što jest, jest, razumeš. Jer sam pogodila. Ali ipak nisi pogodila, ovo je Ana Bekut. Dobro, dakle nisam pogodila da si čitala još od malih nogu. Ne, to jesi pogodila. A, to jesam, dobro, nego ovo nisi ti, dobro. Nisam ja. Dobro, onda si sigurno... Ti ovo maleno, belo što žmuri neće da se slika. Jaoj, draga, izvini, ali... Ponovo si pogrešila, to je moja draga prijateljica Sanja Doležal. Nemam više pokušaja. Ne. Nemaš više pokušaja. Dozvoli. Ko zna, zna. Ali njima sad ostaje manje, oni imaju više šanse da pokušaju. Ne, ovo ide na izmenač. Pa takav je život, pomogu, mislim. Šta reći?
E, sada da vidimo koliko ste se vi pripremili. Ja smo se konsultovali. Da. Ja sam diskvalifikovan, nisam. I Stavica je diskvalifikovan. Dobro, gledaj Stavicu, meni i ja sam lepa isto ovde. Nisam baš toliko ružna. Umem da pokazujem. Nemoj. Htela sam ja da kažem da, pošto Dragana znamo, ona sve oko delo je fino i to u suštini je opasna ženska. Mislim da ovaj ovde kao bojac, da je to Dragana, ja bih rekla. Nije, draga moja. Nije to Dragana, ali je to definitivno jedna opasna i fenomenalna pevačica koja se zove Viktorija. Vidi stvarno. Da, da, da. Pa ne mogu sotka. Dobro, imamo još jedan pokušaj. Ha! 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 Jo, čekaj. Naprimjer ovo. Pa pobogu, baš ličim na Manuelu. Jel ovo sa gitaricom? Čekaj, sam ja sad kriva nešto? Pa jesi kriva. Jesam kriva. Sramo je bilo. Ona pomaže vam. Nije pomagala, ali ja... Da navijam za desnu stranu. Nije. Nego, znam da... Kako liči? Stvarno Manuela liči na meni ili ti ja ličim na Manuelu? Što jeste, pogledaj ovdje na slici. Kad smo bili u Beču, videli smo dete. Ista Manuela, to je stvarno čudo. Eto. Što će reći? I još gitarica. Što će reći da je... Pa ti onda i na Tonija ličiš. Tačno. Pa jeste. Znaš kako, mi smo 11 godina u braku, to vremeno gotovo, gotovo, nema šta. Što će reći da je rezultat, nisam čula, izvinjam se. 2-0. Kako se ovo 2-1? 1-1. Ali meni ovo nikako ne ide, znači ja i takmičenja, užas, užas, ne volim takmičenja. 1-1. Znači, krećemo ponovno. Ček malo da se smirim. Koji je rezultat? Rezultat je znači 1-1. Bravo! Idemo dalje, idemo dalje. Izvolite. Pazi se, definitivno, pošto bismo ovako mogli da se ispitujemo u nedogled i da nemamo, u stvari, objektivnih rezultata, predlažem da se u sljedećoj rundi naše drage voditeljke uz pomoć moje sestre i mog prijatelja oprobaju u pevanju i poznavanju mojih pesama. Yes! Oh, to pobeđamo 100%. Ja mislim da će to biti mnogo interesantno. Stihovi će biti ispisani, znači, na ekranu, ali nedostaju neke reči, pa da vidimo kako ste, ono, se pripremili domaći zadatak i to. Može, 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 može. Ja prva, jel? Ne dolazi obzir na peva, pazi. Sevice, molim te, pomagaj, nemoj reći. Čekaj, čekaj, čekaj. Potpuno. Da li treba neka pomoć, mislim, i vama ću pomoći, pošto moja sestra odbija. Aha, dobro. Hoćete li intonaciju i to? Hoćemo. Ja glumim orkestar sada. Hoćemo. Okej. I ako može neki šešir i ono što si nosilo, onaj komplet beli. I ono, daješ mu ga, da. A sad ćemo da te kostimiramo staviti za časkom. Okej, ovako, idemo. Idemo ponovo. Rušili mi sve, a ne nam se. Ko? Da, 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 šta osjećam? I ko? I ko opet gledam ja? Gleda, gleda. I nogi se od duše morima. Nije tako, ne, sjajno, sjajno, još bolje originala. Zvica njegova i ničija ne vidjela ni sada. Bit ću njegova i ničija. Ne imala. Ne imala nikoga. Sad ja, sad. Pa šta? Da. A mi se nešto znali baš ne. Hvala, lepo, Dragana, hvala. Uće bolje ispolo. Uće bolje. Ovo je obrada bio. Ali ste dozvolili da odglumim orkestar do kraja. Ja taman krenula ono. Tararara. A vi... Nisam dozvolila, nisam. Pa si prvi put u životu si imala priliku da budemo orkestra. Ne, Marijana, nemoj da si molite tako. Realno niste dobri. Gledajte sad kako se to radi. Dragana će snimiti obradu ove pesme. Ovako je nova obrada. Znači, ovo što je staro, to je... Definitivno nova obrada, pazi da. Ja ne znam da pevam, ali sam reči Draganinih pesama naučila sve od prve do poslednje. Ajde, baš da te znači kaže ovako. Ajde, dajte mi te crtice i to što treba. Da vidimo to kako Marijana poznaje. E, pa neću...
Tu baš, dobro. Da njoj baši sad. Dragana, mislim, ja moram jedan aplauz za ovu divnu. Kušite, održi šapuće sad. Ajde. Ti kako ide melodija? Melodija, čekaj, sad ćemo. Ne može, Dragana, ti čak imaš i kilažu kako sam ja imala do duše. Nekada, ali sad imamo cipele iste. Ali zato sad imamo slične cipele, tačno, može. Ok, idemo ovako. Treni ka tom, da imam dvorac. Idemo, 3-4 sad. Samo prvo, pre svega melodiju. Čekaj, na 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 na. Ja sad orkestra onom. Može. Da da budem lepa sama, dok ulicom nam prolaze. Neću da sedim više kod kuće, nek mi odlaze. Dobra sam devojka, moto me svako me zna. Još samo da se zaljubim i bit ću najbolja. Potrebno, zaista. Zaista, ja sam odlično naučila. Ne, ja moram da uložim prigovor. Možeš da se žališ višem sudu. Molim te, Dragana, da uložim prigovor, ali ovaj... U sledećem smislu. Dakle, naša pesma je bila teža. Teža, molim ja, Anđinu pesmu dopevam. Dobru devojku znaju svi. Evo, hoćete vi opet svi zajedno da otpevate. E, ne, možeš da se priželiš višem sudu u Smoljincu. Ovo je 2-1 za nas, jel tako? Vodeći advokata iz Kasidola. Da. Okej. Možemo dalje. Možemo dalje. Što je bilo sada? 2-1 za nas. 2-1, da. E sada, prelazimo na drugu igru. A druga igra je igra reči. Može. Wow. Ovde smo svoj na svome sad. Ajde. Možda ne pevamo, ali što gađamo reči. Majde. Pre nego što objasnim pravila, izvadite pločice koje se nalaze ispod stola. Mi već izvadili. Da, dobro, sad sam ja na redu. Da, vidiš kako, dobar đak, to je to. U ovoj igri potrebno je da svako od vas izgovori reč koja se seti kad pomisli na mene. Znači, koja ga asocira na mene. Ako oklevate ili ako kažete nešto što nema veze sa mnom, osetit ćete mali, blagi električni šok. Pošto horsko pevanje nije bilo zadovoljavajuće, iako nas je pevalo troje, mislim, ne mora Anđelka sada trpi ovaj električni šok. Slažem se. Znači, prva lukme zaboravamo. Molim vas, organizator posle stelici piće ovdje da donese. Probaj te. Znači, ti ono double, a? Dobro, wow, pazi sad, probamo, pazi. Na koga ćeš, na mene ili na Anđelku? Na tebi, na Anđelku. Odjednom. Nije strašno, budi muško, stavi ruke. O, kako? Dobro je. Ova prži. Dušo moja draga, znači gledaj sad. Ne mora Dušica da proba to. Ma neka, pa Bože moj, pa sestra, ko će kome, ako ne seka seki. A Dušica niša. Ti si se uplašila, pobogu. Nije baš prijetno. Ozbiljno? Ne, majke. Ajde, evo i ja ću. Ajde, draga, ti si na to navikla izgleda, a? Ne, nisi me pecnula. Kako nisam te pecnula? Pa moje... Ajde, ne radi. Ajde sad. Joj, jesi. Radi. Dobro, uspešno. Nije baš prije. Ne treba grada da se dođevate pece, nego struja, Maro. Struja da je pece. E sad ovako, ići ćemo redom. Anđelka. Dragana. Šljivici. Može. Stevice. Toni. Sviđa mi se, joj, bit će veliki problem. Pazi, sve mi se sviđa. Dragana. Sestra. Može. Dragana? Svarovski. Mislim, postoji valjda i nešto vrednije i bolje za mene. Pazi nje. Ne može sad. Ne može. Ja sam ispala. Ne sviđa mi se taj odgovor. To, kamioni, avioni, ne volim to. Vidi malo emotivno. E, znači idemo dalje, je li tako? Dragana? Preža? Predrag. Ne zovu ga Preža. Ispadaš! Izvini, Stevice, i moj tata se zove Predrag, i zovu ga Preža, pa sam mislila možda i tvog zove Preža. Pa nije, nažalost. Žao mi je, Anđelkice. Pa ništa. Žao mi je vas dvoje, stvarno. Ništa. Dragana? Fanovi. Dobro, može. Idemo ponovo. Dragana? Muzika. Pa baš nešto si mogao i bolje, majko. Mislim, okej, muzika podrazumeva se. Pa mi smo pobedili. Ali će Stevica kao jedin džentlmen... Čekaj, pa nisam ukapirala da je kraj, ljudi.
Ne, ne, nema veze, on će kao jedini džentlmen da obuče Keška Putić. A da, bravo, bravo. Ali moja publika je pobedila, bravo! Bravo, družite se, čestitamo! Ali čekajte, čekajte, molim vas. Ja stvarno moram da budem realna u ovoj igri, najiskrenije. Znači, Marijana, stvarno, izvini, ali... Šta? Pa mislim, ovo je sukob interesa, kako ću, sestra mi je tu, mislim, kako da pobedi, nema šanse. Mislim, nije pošteno, znaš. Nije pošteno. A mi ovdje samo igramo fair play. Dovedeš sestru pa je diskvalifikuješ iz svih igara. E, nije, nego i Stevica prima dva put struje, ne možeš čekati da nisi odlaki struje. Ali ona se neće naljutiti sigurno, a neće struje. Ali ja ću da se naljutim, a ne na tebe, nego na Anđelku. Ma što na mene, pa sam ja grima zato što mi ste veli struju i nije to pravilo. Mislim, ovo je moja emisija, Marijana. Pravila, moja emisija, moja pravila, Stevice, dođi, neka tebe raščerupaju, mislim. Razumeš? Ja sam to i rekla. Treba sestra da mi... Ne, ja sam rekla da on kao džentlmen ide. Stevice, znači, ali ide u moju stranu, desnu stranu, Stevice. Desna strana... Desna je... Desna je ono, drugo je to nije fair. Znači, desna strana, Plenica! Pustite ga da... Joj, jadan čovek! Ali se sve vreme plaši od toga. Ju, pa pogledajte što mu radi. TV projekat, ja sam Dragana Mirković i počasovana sam što sam vaš večerašnji domaćin i naravno što sam u društvu naših divnih Marijane i Anđelke. E, hvala. Pogledajte kome sam ja namestila skrivenu kameru, jel te segment emisije koja se zove Pazi da te Dragana ne nagazi, a ja poznata po tome kako ja uvijek da nagazi, mislim da. Hajdemo da vidimo. Priča je sledeća. Ja sam poslovno u Beogradu, odsela sam u ovom lepom hotelu. Pogledajte, znači, soba je u haosu, prepuna stvari. Ja žurim, imam zgusnut raspored. Prosto, zar ne? Ne, Sanja i ne zna šta je čeka. Mogu da zamislim koji su te rasporedi. Zove. Dobar dan. Dobar dan. Ljubi Sanja. Drago mi je. Izvolite, sedite. E, mislim, nemam običaj ovako da bude ovaj haos, ali su mi doneli za neki show program, znači, pola od ovoga nemam nameru da obučem. Sedite, sedite. Ja stvarno nisam u ovom fazonu, ali malo mi je neprijatno. Znate šta, pošto ću ja dolaziti, ono odlaziti, imam neki show i trebam da se preslučem ono jedno 100.000 puta. Tako da bih vas stvarno zamolila da budete ispred, da se ne bih bavila time gde mi je ključ ovo ono, znate. Čekajte, samo da, evo, ja ću odmah, javili su mi da moram da žurim i svaki put kad dođem, to je, mislim, ne znam, opšti haos. Samo ne kažete ove, ja sam vam na raspolaganju šta god da treba. Molim vas, samo znači tu da ste mi ono u slučaju da ne znam, eto prosto da ste tu. Eto, lakše se osjećam i ono bolje. Ništa, ne treba mi ništa od ovoga. Ajmo mi da požurimo, pošto... Ja možemo da vi istrpite. Pa možete, da, nije nikakav problem, da. Sviđa ti sad ću ja da ovaj... Ok, da. Hvala vam, vidimo se, dolazim ja. Okej. Ovo doći će momci iz obezbeđenja. Dobro. Tako da, sačekajte ih. Kad oni dođu, možete svi tu, nije nikakav problem. Kad dođu momci iz obezbeđenja, ljudi će svi... Da, vidjet ćeš pa da. Niko da ulazi. Niko više, ni sobariće, ni... Okej. A mi smo brzo da... Završimo. Samo vi ajte, ja sam tu. Ona
Ono što Sanja ne zna, to je da moja soba ima dupli ulaz. Sada elitni tim ulazi i pravi haos. Da vidimo kako će se opravda. Žare, pozovi je. Halo? Sanja? Da? Žarko je ovdje. Kažite, čujem vas. Uđi u sobu, na krevetu je ostala kutija sa nakitom Draganin. Dobro. Doći će jedan momak gore, pa mu daj da donese. Važi, ajde, čao. Gdje su mi stvari? Evo. Smo pogrešili sa... Čekaj, zezate me, ljudi. Šalite se sa mnom, a? Ne, ništa. Čak nisu ni moje stvari. Ne, ko je bilo? Mislim, ništa nije jasno. Ne, ništa nije jasno. Ali čekaj, Ali nisu ni moje stvari, mislim, šta sad da radim? Mislim, se stvarno šalite sa mnom, najiskrenije. Ja nije prošao. Koje dođe? Izvini, ali skrivi kamer, sorry. Mislim, meni ne prijatno, nisam ja krivo, da znam. U redu, ali ja sam se prepala, stvarno je bilo sve. Pa ne, mogu da zamislim. Sjedala sam, niko nije prošao, nema stvari. Možda u nekom momentu da je palo na pamet, ali... Kao da ti je ono malo čudno, ali definitivno... Ne, izvini, stvarno. Ok, ali nismo se puno maltretirali, priznaj. Kratko je trajalo, jel da? Kratko, ali je volalo. Evo i ko. Oni su u stvari krivi za sve, pogledaj, da. Idemo mi sad da malo popijemo nešto, da govorimo. Ajde, izvini još jednom. Vreme je za pitajte me bilo šta. Segment u kom bilo ko može da me pita bukvalno bilo šta. Ovu priliku do sada definitivno niste imali i ovo je prilika koja se ne propušta jer samo u noćnom TV projektu postoji. Tako je. Da. Ajmo da vidimo ko ima pitanje. Da vidimo koje je prvo pitanje večeras. Sanja. Sanja, gde nam je Sanja? Izvoli, Sanja. Da li radite obične stvari? Kao što gledate televizora u piđami i tako to. Da. Da li gledaš televizor? U piđami. Da, bitno je da li je u piđami. Da, pošto... iskreno, ja sam neko ko mnogo voli filmove i uživam da pogledam film onako piđamica, može i neke grickalice pored, što jest, priznajem, jel mi se oprašta, znači... Ne. Ne oprašta, što si takva? Ma ajde, pa ko je... Evo koji je grub večeras! Ne, zato što smo mi... Vidiš kako su fini ljudi! Ne, zato što smo mi čuli da velike zvezde i sve te bolivudske dive, da one ništa ne jedu. Jeste. Da vam kažem nešto. Ja jedem.
Norma. I gotovo. Ma i treba, Dragana, i ja znači, jedem, lažem, jedem i ja jedem. Uživam da jedem, da gledam TV, odnosno filmić neki, uživam u da si igram sa... U pidžami. Sa krunom uživam na glavi. Ma naravno. Ti si stvarno... Ne, ali morate priznati da su preslatke, stvarno, lepo ja kažem, ono, početka pričam, stvarno ste mi preslatke. Jeste Mara srce naše. Sunce naše, pa i ti, nemoj tako, nemoj tako. E, sada, ko nam je drugi, Nataša. Da li ste nekada radili u McDonald'su? Nisam radila u McDonald'su. Bože, jesi dok si snimala film? Pa vidi, imamo dokaz. To je tačno, izvinite. Da. Da, ispada u stvari da jesam. I nije ni to iskustvo loše. Nije ni to iskustvo loše, da, da. Samo ona nas slaže, Dragana. Da. Ali mi znamo istinu o večerašnjem domaćinu. Pripremile ste se, nema šta. Šta reći, Brankica je sledeća. Zdravo, prvo da te pozdravim. Hvala. Zanima me koje ti je omiljeno jelo sa kioska za brzu hranu, recimo u Beogradu? Omiljeno jelo sa kioska u Beogradu, na primer. Pa moram da priznam da... postoje mnogo dobri sendviči, ono, sa kioska, sa salatom od, na primjer, jaja, pa pileća salatica. Pa majonez. Pa dobro, nisam baš ljubitelj majoneza, ali znaš ono, pileća salatica, to mi je tako dobro. Ja sam gladna. Ja sam mrtva gladna. Ali znači, tako si, znači, najteže si nam pitanje sad postavila, sve tri smo gladne, priznajte, a? Priznajemo. Priznajemo, da. I ne ljudi mi se da donesete hranu, uopće sam ne ljudi. Definitivno, znači... A voliš ovo ćevapčići i pljeske i to? Wow, pa dobro, zašto mi to radiš sad? Znam, ja, pa ne, ja pusti me, lakše mi je, pa urnebes, pa sve to. Vidi, molim te. Sjetite. Pa burek. Idemo dalje. Dragana, da. Dakle, imaš zadatak da sad odeš u publiku i odabereš nekoga ko od njih najviše liči na tebe, iz spota Uteši me, tužna sam. Znači, sa samog početka moje karijere. Iz 84. Dajmo da vidimo kako je to izgledalo. Ajmo. Da se podsjetimo. Vidi kako sam mala. E, dakle, treba nam ova frizura. Ta frizura. Ili ova košuljica. Ili ovaj styling. E, pa sad teško styling, pazi, to se ne ponavlja, čoveče, ne može to tako. Nemamo da se vraća, možda je neko se tako odenuo. E, to jedino, samo da vam kažem, u to vreme, znači pre tačno 28 godina je ovo bilo, nije mogao svako da snimi spot, ovo je tada bio spot, tako da su mogli samo... Sad ćemo da nađemo nekog ko liči. Jeste, majke, da. Tako je. E, sada da pronađemo... Svoj, slobodno idi samo među njih. Prošeta i pronađi nego ko ti najviše liči. Evo nas opet. Vi dalje gledate Noćni TV projekat, a sada sledi Draganin veliki zabavni kviz u kome Dragana igra velike zabavne igre kako bi osvojila velike zabavne nagrade za osobu X. A gde je osoba X? Na točku sa nagradama! Zdravo! Zdravo! Ti si? Aleksandra. Aleksandra. Aleksandra je izabrana iz publike na nekoga ko kao liči na nekoga iz Draganog spota iz 84. godine. Ovo je strelica na tvojoj glavi, ovo je centar kruga, zato je tu. Tu su ti cipelice i ti si potpuno spremna, je li tako? Da. Evo ovako, kako ova zapravo igra funkcioniše? Ja ću te zavrteti. Dobro. Ovde na točku su ispisane nagrade. Kada se točak zaustavi, strelica na tvojoj glavi će nam pokazati za koju to nagradu će Dragana odgovarati. Aha. Ukoliko Dragana tačno odgovori na moje pitanje, ti ćeš osvojiti tu nagradu. Da li je to jasno? Jasno. Držimo palčeve, idemo. Ali pre toga ćemo da čujemo koje su to nagrade u pitanju. A to će nam reći niko drugi nego moj drug, moj kolega, moj kuvar, sve moje, Miki Đuričić, i to direktno iz Dnevnog magazina. Marijana, na točku sa nagradama su večeras TV plazma, game konzola, kompjuter i digitalni fotoaparat.
Jesi čula, Aleksandra, koje su nagrade? Čula. Dobro, onda su svi čuli, ali ja moram da kažem da pored ovih nagrada, tu su još neke nagrade, evo ja ću sada čitam, ti slušaj pažljivo. Tu su DVD player, bicikl, CD Dragane Mirković, kao i NTP gaće za nju i njega. Svi već znamo šta je NTP, noćni TV projekat, znači NTP gaće za tebe i njega. To su nagrade. Dobro. Može aplauz za nagrade. Tebe i njega. Ja ću te sada zavrteti da prvo vidimo za koju se to nagradu Dragana bori. Može? Može. Može. Ja nemam baš nešto mnogo snage. Da te zavrtim ja još malo, a? Ajde. Stala si između CD-a i NTP gaća. Gde ću da te maknem? Pa imam i jedno i drugo. Pa ne može i jedno i drugo. Mislim imam i jedno i drugo. E, sad ćeš. Onda idi dalje. E, sad ćeš ponovo. Jao. CD! Nije, tamo je prema onoj strani. Aha, da, dobro. Da. Pa šta je s ovim krugom? Ovo je magija. Čekaj da stanem. Kompjuter! Kompjuter! Pažljivo slušajte. Dakle, ovako. Dragana, pitanje glasi. Da. Jedan naš poznati pevač bio je golman u juniorima Želje. Ko je on, da li znaš? Mislim da znam. Ako nisi sigurna, da pozovemo pomoć? Može pomoć, za kompjuter. Svaki slučaj jer je kompjuter u pitanju. Tako je. Slažem se. Za svaki slučaj. Anđelka! Glavo, lula. Sve se menja. Šta će nama izmirenja, pa mi to sad i u buduće, jer sve je nemoguće. Bravo, Anđelka. Dragana, da li znaš ko je ovo? Pa naravno. Ko? Zdravko Čolić. Stanite, da vidimo, čekajte da čujemo da li je to tačan ja odgovor. Sigurna. Ljubavi, ja ko sigurna. Ko si ti? Pa ja sam Anđel. Anđo! Čere? Pa šta ćemo sad? Ne znam. Šalim se, ja sam Zdravko Čolić. Ovo je tako! Bravo! Pa Dragana, bila si u pravu. To je tačan odgovor. Hvala našoj Anđi. E, mi sada idemo na igru Okreni, opiši. Ja ću te tu malo vrteti. Auh. A ti ćeš pokušati da za 30 sekundi Dragani iščitaš neke asocijacije njenih koleginica, ona treba da pogodi ko su te koleginice. Da li je to jasno? Da, dok se vrtim čitati. Ja ću te vrteti, a ti ćeš čitati. I za to imaš 30 sekundi. Ja izlačim ovo iz koverte. Budi nežna, nemoj da ju se zavrti u glavi. Biću nežna, zato što sam slaba, inače... A ja ovako. A ti onako. Si spremna? Molim tiho da bi Aleksandra lepo čitala, Dragana čula. Krećemo. Sad, ajmo. Odolela slatkom grehu. Lepa Brena. Nije Esma. Usnija. Dala mu srce na dlanu. Biljana Jeftić. Rukice gore, nogice dole. Rukice, idemo, nogice! Nisam čula! Rukice gore, nogice dole. O, Nada Topčak! Tako je! Bravo! Jedina koja to kaže, definitivno. E, dobro, ovo je vrlo zanimljivo bilo. A za koju smo se nagradu borili sada? Pa za kompjuter. Pa za kompjuter si već osvojila. A sad? Za koju smo se nagradu borili sada? Fotoaparat. Pa šta ovo? Pa ti nisi zadovoljna, ti još ti nisi skromna. Pa super! Kako nisi zadovoljna? Znači imaš fotoaparat i kompjuter. Pa super, zadovoljna. A ti to nije dovoljno? Ne, dovoljno mi. Ali treba da mi ne bude. Treba da ti ne bude zato što sada kad čuješ za koju nagradu se boriš sledeću, ovo će ti biti... Onda mi nije dovoljno. Jesi spremna? Spremna. Da čujemo. Kao glavna nagrada je putovanje u Barcelonu za dvoje. Put u Barcelonu za dvoje. Molim te, Aleksandra, ustani. Ovo je sad jedan vrlo ozbiljan trenutak. Jel možeš da privati se taman za centar kruga? Dođi.
Molim vas, ovo je u pitanju Barcelona za dvoje, plus kompjuter, plus dakle, fotoaparat. Boriš se za sve ili ništa, da li ideš dalje? Znači, pazi, možeš sve da izgubiš, a možeš i sve da i dobiješ. Idem dalje. Idem dalje! Ovo moramo da osvojimo. Aleksandra, ovo je onda potpuno super! Jao! Ali šta ako ne odgovori tačno? Bedak onda. Ali dobro, pitanje je vezano za Draganu. Možda će ti biti lako. Možemo da čujemo pitanje. Dakle, ovako. Dragana je Toniju za godišnjicu braka poklonila. Pod A, pesmu. Ili pod B, magnet za frižider. Tvoj konačan odgovor je, pazi, razmisli dobro. Moj konačan odgovor je pod A, pesmu. Sad ćemo da saznamo da li je to Dragana i tačan odgovor. Pa pazi sad da ti kažem, taj magnet za frižider mnogo dobro zvuči. Majke. Ali je pesma, pobogu. To je tačan odgovor, znači, bravo! Što je sjećenje? To je Barcelona! Bravo, Aleksandra! Opojila si sve nagrade. Sad će nam se pridruži i Anđo. Dođi Anđo, Čoliću, dragi, izvoli. Da. Može samo Dragana da stane ovdje na sredinu. Sve ste osvojili opet. Zamisli sve osvojila. Sve smo osvojili. Bravo. Znači vrh. Bravo. A tu si mogu ti reći, pivo, ono, dobro ti to pripremiš i to. A i ovo mi se sviđa. I nama isto. Ko zna na šta ličimo. Znači, ja sam najlepša, sigurno. Dragi naši, ovdje u studiju i naravno svim gledocima se obraćamo pored malih ekrana. Nadam se da ih je bilo puno večeras, da su uživali sa nama. Ja bih željela da se zahvalim ovoj fenomenalnoj publici ovdje u studiju. Kuća, jel' tako? Marijani i Anđelki također, divne ste, dragi, znači savršene. I zapamtite. Sljedeće nedelje na mom mestu će biti neka druga poznata ličnost koja će ovdje biti sa vama u noćnom TV projektu! I za kraj slušamo još jednu pesmu, tako? Naravno, još jedna pesma od mene da ovako završim ovu emisiju i Shirkan Band također. Vidimo se sljedeće ponedeljka. Tako je, čao! Ćao svima! She's me.